Atina Ferrari i Darko Radovanović ovo vrlo često flertuju. Sve počelo kada je Atina u šali pomazila Darka po obrazu, na što je on odgovorio: "Zašto me stalno pipkaš i koristiš priliku da me maziš i dodiruješ?" Rekao je Darko, na što mu je ona odgovorila: "Zato što mi se sviđaš. Znaš, Darko, ja bi tebi rado dala vodu iz bokala", šalila se Atina. Ovo lagano flertovanje je prekinula Aleksandra, koja skresala Atini u lice. Njoj nimalo nije ova situacija odgovarala. "Darko nikada ne bi bio sa tobom jer ti nisi njegov tip", rekla je Jakšićeva, na što se Atina samouvjereno nasmijala. Ipak, Atina je veoma uporna. Posebno ako je neko izazove, kao u ovom slučaju Aleksandra. Da li će između nje i Darka biti nešto više od flerta, ostaje nam da vidimo.